naglo ogreje sunce od plamenjače. Ovo što vidite naravno nije rasađivanje bostana u punom obimu, sada je već kasno za to, nego više dorađivanje. Mađarević Mile je organizovao akciju kako bi pod niske tunele uneo odličan, mada ne kalemljen, rasad bostana, što znači će čak i biti slađi u Platičevu. Nezavisno od vlage u zemljištu, pri rasađivanju uvek poželjno da se unese makar pola litra vode uz biljku da bi se istisnuo vazduh iz korenovog sistema. Pa radi se o tome što na ovoj parceli od 3 hektara ima oko 15.000 struka i neki možda 3-4% je uništio žičar. I sad, pošto nam je preteklo par stotina struka u plasteniku, došlo se sa dva momka komšije da to pokušamo da rasadimo i da popunimo toliko koliko fali. To je cilj. Znači, par procenta svega. Pa da, u pitanju, eto, 14-15 hiljada struka, fali možda 200-300 struka. A već imamo rasade koja nam je pretekla i šteta je da se osuši, a već je, to je u pitanju sat vremena posla. Reci nam, kako njiva izgleda ovako pedantno? Kako ste prolazili između tunela, da ne oštete tunele, a vidi se da je prošlo neko poljoprivredno oruđe ovde? Baš dobro izgleda. Pa da, to je sin moj. Imam sina, 35 godina, napravio je neki špartač koji objaši, tako da kažem, malo grublje, objaši ove tunele i između tunela para uništava i koru, i ako ima nešto trave, mada nije to neka velika trava, ali dobro je da paranjem kore se štiti, čuva se vlaga u zemljištu. To je efekat pravi, mislim, zbog tog se to i radi. I bolje aeracija, više vazduha, bolje raste. Da, to je sad kompletno, vidite, to je parcela 3 hektara, to je kao ogledno polje. Nema na celoj, na 3 hektara nema, stalo bi sve u jednu korpu trave. Sam je to napravio, jel te? Pa sin, imam sina, eto kažem, 35 godina i snaju, imam i dva unuka, jednog 16 godina, jednog 12 godina, svi rade. Kad je kampanja, iznošenje, to je radna akcija. Da, ali svaka čast da je sam to napravi, osmislio da ide između tunela i sve ostalo. Da, da, to je on sam, negde je verovatno video i prekopirao. Niski tuneli su napravljeni najjednostavnije moguće. To je bukvalno savijeno šiblje, nema čak ni gvozdene žice i onda ide najlon preko toga. Naravno, kao što vidite, vreže su na foliji. Od reda je metar i 70, a u redu je metar i 20 do 30. U redu, lubenica od lubenice, znači metar i 20 do 30. Znači, na hektaru stane otprilike 5000 struka. E, to je neki Sorte? Da. Sorta je Vaska i ima još jedna, to je to su ove godine probali, sad ne mogu momentalno setiti kako se zove. Vaske imamo 10.000, imamo 5.000 te nove. Da. Čuli smo prvi put za nju i ovi drugari neki kažu da je kvalitetna. 2-3 dana je kasnije, ali nije bitno, ne možeš sve ni prodati od jedare sa 3 hektara površine. I uglavnom prinos je tu po hektaru, kreće se od 4 do 5 vagona. Kad počnu vreže da se guraju u tunelima i kad temperatura postane toliko visoka da bi mogla da dođe da ne prokuva praktično. Praktično, da se sparuši u tunelu. Znači, tu se u tunelu pravi temperatura od 50-60 stepeni. Znači, poneko radimo ovako između biljaka, vežemo sa kanapom. Evo ovako, vidite. Tako da i to je svaku drugu, znaš, pa da bi temperatura mogla da se izjednačava sa spoljnom temperaturom, znači naiđu 2-3 sin, snaja, deca i povežu to recimo za par sati i onda tako produžava još recimo 7-8 dana da je zaštićen. Bitno je zato što je kritično, ima 10 dana od leda. Bitno je da što duže bude zbog leda. Mada mi osiguravamo, ja osiguravam godinama, ali nisam nikad ništa od osiguranja dobio, zato što uvek nešto ima. Oni osiguravaju od leda, od požara, ne znam, ali kompletno osiguranje, to što mi osiguravamo, to je negde oko 60-70 hiljada. A ovo kompletno osiguranje od prevelike vlage, od prevelike hladnoće, to košta 300 hiljada.
Zanimljivo je da Mađarević ima i preciznu računicu koliko uz, mora se reći, mnogo, mnogo posla i iskustva, jer Mađarević ovo radi decenijem unazad, dakle, u sve to koliko može da na kraju ostane novca od Bostana. Ulog je negde oko 1000 evra po jutru, odnosno koliko to dođe, 1700 po hektaru. A, računamo da bi moglo da bude 15 vagona po 10 centi, idemo da bude neka cena od 10 do 12 dinara i to bi praktično na 3 hektara mogla biti zarada nekih, eto, 10.000 evra. Baš zbog toga što je veći deo lubenica nekalemljen ovde na ovom polju, ima tu izvanrednu slast. A tu izvanrednu slast su prepoznali i kupci. Mađarević nam kaže da ima bukvalno problema da se odbrani, nezavisno od toga koliko je ponuda Bostana kada dođe sezona, zbog ljudi koji dolaze da kupuju baš od njega. Sad neko će reći, ma da, hajde svi da gajimo Bostan, pa da zarađujemo pare i tako dalje. Pa nije to baš tako lako. Da biste imali te prinose koje ima gospodin Mađarević, morate da puno radite i da puno znate o tradiciji, da i ne govorimo. Uz malo sreće, ovaj Bostan će stići tamo negde za Vidovdan. A u nastavku praktičan prilog o tome kako da gajite bukovače.